Srećan rođendan tebi. Ča, ča, ča. Srećan rođendan tebi. Ča, ča, ča. Srećan rođendan, dragi Zak. Srećan rođendan tebi. Srećan rođendan tebi. Srećan rođendan tebi. Srećan rođendan, dragi Zak. Srećan rođendan tebi. Jesi jedan, jesi dva, jesi tri. Ok, dovoljno. Jej! Bravo, Zek! Koliko imaš godina? 3. 3! Bravo! Jesi spreman da jedeš tortu? Da. Ok, vidite Zeka. Šta kažete za Zekovu tortu? Ako vam se dopada Zekova torta, obavezno lajkujte video. Ok. O, Dima je ovde. Ćao narode! Šta bi ti rekla Zeku? Srećan rođendan, Zek, nadam se da će ti biti super rođendan. Super, sviđa mi se što nosiš patrolne šapice. Hvala Dima. Ok, evo je Serena, naša rođaka. Šta ti želiš da poželiš Zeku? Srećan rođendan Zek, mnogo te volim i od tvoje omiljene rođake. Mua. Ok, hvala Serena. Imamo i Hadil, velika Seko, šta bi ti poželjela Zeku? Srećan rođendan. O, to je to? Volim te. Ok, srećan rođendan i volim te, to je baš lijepa želja. Hvala Hadil. Mogu li da vidim majicu? PJ maske. Idemo Zedan, idemo. Idemo Zedan, idemo. Šta bi ti poželeo Zeku? Nadam se da ćeš imati sjajan rođendan. O, jako slatko. Ui. Ui. Sjajno. Sjajno. Šta bi ti poželjela Zeku? Ja, mogu ja srećan nešto? rođendan. O, to je slatko. Da. Ok, Zidan je tamo. D, O, Đ, I. Ok, sada možemo da krenemo. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Šta je sa Zekom? 1, 2. 1, 2. Gde je? Šta je to? Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, pec. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala... Eci, peci, pec, ti si mali zec. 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 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok, znači moraš sada da ih uhvatiš, jel tako? Hajde, Hadil, uhvati ih. Idemo. Hajde, Hadil, hajde. Zek, hajde. Ajde, Hadil. Zek, gde si? Ne, rekla sam ti za njega. Da. Gde si? Dima! O moj Bože, samo nastavi. Mama me sabotira. Hajde Zidan. Ups. Pokušala sam ti pomognem koliko sam mogla Zidan. Ovde. Nja. Ui. Ti viješ, jel? Ne. O, Zek je ovde, Hadil. Sakri se, Zek, sakri se. Hadil dolazi. O-o. A ne! Imam te! Ok, brojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ok, to je to. Vidim da ti je teško da ih uhvatim, tako da ću ti pomoći. Društvo! Hej, društvo! Hadi li ja vas vijamo? Hadi li ja će ostati dole, okej? Ovdje ću sačekati. Hajde, dođi! Ne možeš me uhvatiti. Ja sam Vija! Oh. Zarobljeno to. O moj Bože! Ovo je mnogo teže nego što sam mislila. Ok, društvo. Sakriću se. Ovdje ću da se sakrijem zbog njih. Snimi ovo kamerom. Ti si Vija, ti si! Bravo, Zek! Bravo! Au. Au. Woo! Ok, evo ga. Ok. Woo! Kako si snažan. Moj red. Woohoo! Ok. Zek, jel ti se sviđa torta? Da! Da. Ok. I ovo. Da. Pa reci svojim fanovima da ti požele srećan rođendan. Srećan rođendan. Kaže, poželite mi srećan rođendan. Poželite mi srećan rođendan. Bravo. Ok, društvo. Ćao, narode. Lajkujte video. Bravo, Zek. Hajde reci, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i I pretplatite se. da. Bravo. Ćao, narode. Ćao. Ćao, narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se. Srećan rođendan, Zek. Ćao.